Dragi gledaoci, dobar dan i dobrodošli u novu epizodu emisije Iz našeg ugla. Rad ove sekcije je moguće zahvaljujući trudu i angažovanju učenika ove škole, ali svakako je neophodna i financijska pomoć kako bi sve to propratila. Potrebna nam je pomoć u vidu nove opreme, vode i osveženja u onim situacijama kada učenici ostaju van nastave kako bi radili i doprinosili ovoj sekciji. Ukoliko ste u mogućnosti da nam pomognete, to možete uraditi na linku u opisu videa. Hvala vam! Naša današnja gošća je jedna izuzetno perspektivna mlada devojka. Ona je naš bivši učenik, završila je ETF, a zatim i master na ETH. U pitanju je Marina Ivanović. Pa, Marina, zdrav. Zdravo, Nina. Šta bi ti nama rekla, ko je Marina Ivanović? Nina, to je jedno jako, jako teško pitanje. I mogu ti reći da ponekad razmišljam o tome ko sam ja. Bila sam na ETF-u, bila sam na ETH. Ali mogu ti reći da zapravo neka suština i šta, ko sam ja zapravo je to što sam ja bivši učenik matematičke gimnazije. Mislim da me to najviše definiše i ja sam najviše ponosna što sam bila baš u ovoj instituciji i jako sam srećna što sam danas baš ovde da razgovaram sa tobom. To je zaista divno čuti. Pa hajde onda da se vratimo negde u period kada si ti odlučivala da upišeš matematičku gimnaziju. Kako je to sve izgledalo? Ja ću ti tu ispričati jednu priču i iskreno ti kažem, ja se ne sećam da se ovo desilo, ali moja mama se seća. Ja sam tada bila sedmi razred i takmičila sam se iz matematike i osvojila prvu nagradu na državnom i prošla na Srpsku matematičku olimpijadu. I sticam okolnosti, olimpijada se održavala baš u matematičkoj gimnaziji. Sad, pošto mi inače nismo iz Beograda, mi smo iz Kruševca, mi smo taj dan došli u Beograd, došli smo u matematičku gimnaziju. Meni je mama rekla da kako sam ja ušla u školu, da sam ja ovako pogledala sve oko sebe i rekla, mama, ja hoću ovde da idem u srednju školu. Ja se toga zaista ne sećam, ali moja mama prepriča ovu priču i dan danas. I skoro godinu dana nakon toga je bio taj prijemni za matematičku, ja sam na kraju matematički upisala. I ono što je meni suština ove priče je da su ta takmičenja zapravo jako bitna za mlade, pametne, perspektivne ljude. Zato što dosta možete da naučite, ali dosta možete da vidite šta se to dešava oko vas, u vašoj državi i možete da upoznate ljude slične sebi koji se isto time bave, isto interesu za matematiku. Tako da, ja sam tako upisala matematičku, skroz slučajno, zato što sam eto slučajno prošla na tu matematičku olimpijadu u sedmom razredu. Pomenula si da si iz Kruševca, pa kako si uopšte donela odluku da se sa 15 godina preseliš u dom u Beograd? Iskreno ti kažem, opet ja se ne sećam. Ja sam rekla mami, ja hoću da idem ovde u školu, koliko sam tada imala, 13-14 godina. I ono što se meni čini iz ove perspektive je da deca, ja mogu kažem deca sa 13, 14, 15 godina, su zapravo dosta zrela i mogu to da urade. Mogu da odu u dom, u Beograd ili već u neke druge gradove Srbije. I da je to sasvim jedno normalna i u redu stvar uraditi. Meni to nije bio problem. Ja sam, mogu reći, relativno sa lakoćem to odradila. Ali ono što je jako, jako bitno i moram to napomenem je apsolutno ogromna podrška roditelja. Oni su od uvek bili uz mene, znali su šta ja to volim, u tom trenutku to je bila matematika, potpuno su me podržali, eto, bez njih ja mislim da ne bi bilo ovde gde sada jesam. To je stvarno, stvarno divno i slažem se da je roditeljska podrška jako bitna. A kako se sjećaš perioda matematičke gimnazije zapravo i tog vremena? Ja bih rekla, evo na početku sam je pitala ko je Marina Ivanović i ja bez oklevanja kažem bivša učenica matematičke gimnazije. Tako da odgovor na ovo pitanje je jedan najlepši period mog života, ja bih rekla. Iz više razloga. Ja mislim da mi je glavni razlog su ljudi kojima sam bila okružena u tom periodu. Znači, to su učenici, moje kolege iz odeljenja i iz razreda, ali isto i nastavnici koji su sve vreme bili tu uz nas da nam pomognu da napredujemo. Tako da, jedan jako, jako lep period. Ja kažem, jako lepo biti ovde ponovo nazad i vidjeti sad nove učenike i vidjeti ponovo nastavnike koji su ranije i meni bili nastavnici. Tako da, predivno je iskustvo. A šta bi izdvojila kao najveću stvar koju si naučila, ne računajući matematiku i programiranje, nego onako nešto životno što i dan danas, čega se prisjećaš? To je
Ja mislim jako bitno pitanje, možda malo teško. Ja bih rekla da je to za mene bilo saznanje da su ljudi jako bitni, ljudi kojima ste okruženi. Ja sam jako voljela svoje odeljenje, moje nastavnice su bili fenomenalni i mislim da je to onako jedna velika stvar koju sam naučila u tom periodu, da su ljudi oko vas najbitniji resurs koji možete imati. A nakon MG-a, nakon što se završava taj deo tvog života, kako nastavljaš dalje? Kako nastavljam dalje? Ja završavam MG i upisujem elektrotehnički fakultet ovde u Beogradu. Posle prve godine se birao te neki smer, ja sam otišla na signale i sisteme, tu sam mahom radila robotiku i obradu signala. I ono što je zanimljivo možda reći je da sam u toku tog studiranja pokušala da radim razne neke stvari sa strane, znači da ne bude samo studiranje, tako da sam između ostalog bila i na par praksi u toku samih tih osnovnih studija. Možeš li nam reći nešto više o tim praksama i da li zapravo smatraš da je to nešto što bi svako možda trebao da proživi i da li je to značajno iskustvo? Naravno, hajde samo ukratko kažem gde sam bila i gde sam radila. Posle prve i druge godine fakulteta sam bila u Googlu, u Cirihu, a zatim u Kaliforniji. Posle treće i četvrte godine u Palantiru, ovo put u Londonu. I to su bila, znači sve prakse su bila po 3 meseca, to su bila ogromna iskustva za mene. Prvo sa profesionalne strane, ali takođe i sa strane ljudi koje sam ja upoznala puno divnih prijatelja koji dalje imam. I svakako, slažem se sa tobom, to su iskustva koje treba ljudi da pokušaju da prožive, jer se dosta nauči iz toga, da se nauči iz života u inostranstvu, čak i ako je samo 3 meseca. I možda jedan savet sadašnjim učenicama matematičke gimnazije, ja sam radila svoje intervjue za Google, pa recimo mesec dana nakon što sam upisala fakultet, znači to je recimo 3 meseca nakon što sam završila srednju školu. Nije bilo lako, ali je skroz bilo moguće. Zašto? Zato što vas matematička gimnazija zapravo dosta pripremi za intervjue i za generalno razne stvari koje će vas možda čekati na fakultetu. Tako da, moj savjet ljudima koji sada su u školi, definitivno se prijavite odmah u prvoj godini i velika verovatnoća ćete mogući i dobiti praksu. Pa hvala ti na tom savjetu. Pomenula si život u inostranstvu. Nakon ETF-a ti si zapravo svoj master i upisala u inostranstvu. Pa možeš li nam reći nešto više o tome? Da, ja sam posle elektrotehničkog fakulteta otišla u Cirih, na ETH u Cirihu. I upisala sam master koji je možda zanimljiv za objasniti. Recimo da je najlakše objasniti da je to 50% computer science, odnosno računarstvo, i 50% policy, odnosno mi bismo to možda rekli politika na srpskom. I ideja je kombinacija ove dve stvari koje na prvi pogled izgledaju skroz nespojivo. Sad, kako to izgleda u praksi, šta je primjena toga? Recimo, regulacije veštačke inteligencije ili politika sajber bezbednosti i tako dalje. Ima tu sad raznih primjena. I ono može što isto bitno reći je da ja sam upisala 2020. godine taj master. To je prva godina ikada da je taj master napravljen na mom fakultetu ETH za studente koji nisu baš iz Švajcarske. Znači, i dalje je bilo dosta sve eksperimentalno, i dalje nova oblast, kombinacija tako nekih nespojivih oblasti. Zašto? Zato što su ljudi shvatili da se svet jako brzo menja, da tehnologija mnogo utiče na život i da nam treba neki pristup tehnologiji sa neke političke strane takođe. Tako da da, posle ETF-a sam otišla na ETH, kao što rekao. Pa kakav je bio početak u inostranstvu, u novoj državi? Život u inostranstvu je pre svega jedno veliko iskustvo i u profesionalnom smislu i u smislu jezika i učenja u vezi sa raznim kulturama. To sad ne mora biti studiranje ili neki duži život, ali može biti neka kraća praksa, kao što rekoh malo pre. I ne bih rekla da je bilo lako, ali sve te prakse ranije koje sam radila, koje su takođe bile u inostranstvu, su me dosta pripremile na tako nešto. I ono što takođe moram reći, život u domu, iako
jel, ja nisam živjela u inostranstvu u toku same srednje škole, ali život van vašeg rodnog grada, život u domu, sve te 4 godine ovdje u Beogradu, su zapravo jedno veliko iskustvo samo po sebi, tako da nakon doma ja bih rekla da je sve moguće, zato što vas dom dosta pripremi na život sa raznim ljudima i život van vašeg grada i bez porodice. A kada je reč konkretno o obrazovnom sistemu, koje su to razlike koje si ti možda negde uočila, pošto si jedno vrijeme studirala i u Srbiji, pa si kasnije master odradila u inostranstvu, kako se zapravo obrazovni sistem razlikuje kod nas i negde van granica? Pa hajde možda jedna najveća stvar koja meni je ostala u sećanju po pitanju razlike obrazovnih sistema, je možda sloboda koju sami studenti imaju u inostranstvu ili bar na mom fakultetu na ETH. Sada bi primjera radi čisto da dočaram o čemu govorim. Negde možda već posle prvog semestra mastera sam ja saznala za neko takmičenje o sajber bezbednosti koje je bilo organizovano od strane drugih studenata. Sama sam posle ušla u to samo takmičenje, sama posle organizovala te neke treninge, ali ono što želim da kažem ovim primjerom je da studenti su se sami organizovali, studenti su hteli da naprave neku vrednost za svoje druge kolege ili možda čak i za profesora u nekom smislu, ili za celo društvo, i fakultet u potpunosti to podržava i u finansijskom smislu i svakom drugom smislu. Naravno, takva podrška postoji i ovdje u Srbiji na ETF-u, ali ja bih rekla u nekim manjim okvirima. Tako da možda je to, recimo, najveća razlika, ta sloboda koja se daje studentima da nešto sami prave, da nešto sami izmišljaju, da pravi neku novu vrednost samoinicijativno. Također, mislim da je zanimljivo i našim gledalcima pomenuti da si ti zapravo nešto slično uradila i upravo ovdje u matematičkoj gimnaziji. U pitanju inicijativa Nedelje informatike. Pa kako si došla na tu ideju i zašto? To je jedna jako zanimljiva priča. Ja sam bila na Nedelji informatike kada sam bila 4. godina ovdje u školi. I tada sam upoznala, sada ja slobodno mogu reći, mog jako dobrog prijatelja Petra Veličkovića, koji je također bio ovdje pre par mjeseci i razgovarao sa tobom. Gledala sam tu emisiju, jako dobra emisija. I ja se sećam da je to meni otvorilo razna vrata u smislu računarstva. Ja sam tada jako mnogo naučila računarstvu i raznim oblastima računarstva. Između ostalog, ja sam se osmelila da priđem Petru i da mu ga pitam da li on može meni da bude mentor na maturskom radu. Taj maturski rad je za mene bila jedna jako velika stvar i Petar je izuzetan mentor. I sad, šta želim reći? Nakon što sam ja završila matematičku, ja sam pomislila, pa čekaj stani, ovo je Nedelja informatike organizovan od strane bivših učenika. Oni su želeli da naprave neku vrednost za mlađe sebe, odnosno za student, učenike koji su sad u školi, ono što bi možda oni voljeli, ono što bi voljeli da su oni imali kada su oni bili u školi. Meni je to jako mnogo značilo, ja želim sad to isto da uradim za mlađu sebe, za trenutne učenike u školi, i nekih narednih par godina sam između ostalog bila i nastavnik na Nedelji informatike, ali i organizator. I ovdje želim da ispričam jednu kratku priču. Ja kad sam bila u školi, moja nastavnica analize je bila Sonja Čukić. Ona je završila doktorat iz matematike i jedan izuzetan nastavnik, izuzetna osoba. I meni je u tom trenutku u srednjoj školi makar bilo čudno zašto ona odlučila da predaje u srednjoj školi sa doktoratom, sa toliko velikim znanjem i generalno jedan ekspert u oblasti. I pitala sam je, ona je meni rekla, pa Marina, razumećeš možda za par godina zašto ja želim da se vratim u školu i da predajem mlađi sebi. To je ono što se upravo meni desilo sa Nedeljom informatike. Ja sam tek tada shvatila šta to znači davati nazad svom društvu koje vas je možda uzdiglo, to je za mene bila ova škola. Meni je bila ideja da se ja onda vratim na pomognu trenutnim učenicima na tu rade. Tako da,
jedna izuzetna inicijativa i meni je jako drago što si dalje održava na informatike. Ja više nisam u toj organizaciji, ali ja se nadam da dalje pravimo vrednost u ovoj školi. Da, pa Nedelja informatike jeste inicijativa koja se i dan danas održava i zaista jedna divna prilika za mlade da saznaju nešto novo. Nego mi da se vratimo na tvoj master. Ti si imala i tezu koju si pisala, pa kako je to izgledalo? Dakle, kao što rekao smo malo pre, moj master je bio na temu kombinacije politike i računarstva. Tako da između ostalog, moja master teza je trebala takođe da bude u toj nekoj oblasti. Ja sam konkretno radila jednu računarsku, master tezu iz računarskih nauka sa nekim primesama politike. I mogu reći da je to bilo takođe jedno veliko iskustvo za mene, jer je to prvi put da sam radila pravu nauku, da kažemo. I to je isto jedna stvar koja mi se jako dopada, bar na mom fakultetu gde sam ja studirala, to što se daje jedan veliki podstrek studentima da kroz te teze, kroz te diplomske radove, pokušaju da se bave pravom naukom i nekim temama koje su trenutno aktualne u svetu. Tako da da, eto, to je bilo jedno iskustvo za mene i evo, mogu reći da baš pre neki dan smo saznali da je moja teza, odnosno rad koji smo kasnije napisali, primljena na jednu konferenciju iz sigurnosti mreža. Tako da eto, možda je to isto zanimljivo. Kada uđete u nauku i kada pokušate da se bavite nekim aktualnim naučnim temama, kao što sam ja uradila kroz svoju master tezu i kroz taj research assistantship koje malo pre pomenuh, vidite da zapravo te stvari kojima se bavite imaju primjene na razne neke oblasti. Tako da između ostalog, baš u sklopu tog mog research assistantshipa, sam bila na jednoj konferenciji o zaštiti podataka u humanitarne svrhe, koja je... To je jedna jako zanimljiva tema, jako bitna tema, ja bih rekla. Ali možda ako se bavite striktno tehničkim stvarima, ako uđete duboko u neku cyber bezbednost, previdite razne primene i razne stvari gde ta neka cyber bezbednost može da bude primenljiva. I ovo je ponovo bila jedna velika stvar za mene, da razgovaram sa tim ljudima i da vidim kako su sve te stvari koje sam ja učila na fakultetu, u kojima sam se bavila na toj tezi i kroz taj research assistantship, zapravo primenljive baš u humanitarne svrhe. I između ostalog, tu sam vodila jedan panel sa raznim nekim ekspertima iz oblasti i iz kojeg sam sama jako mnogo naučila. Pa svaka ti čast. A ti si... posle i ostala na fakultetu neko vrijeme kao research assistant. Kako je to izgledalo? Šta je ta pozicija zapravo zahtevala? Tako je, da. Ono što se dogodilo je da nakon moje master teze smo nekako svi zajedno uvidjeli, profesor i ja, da možemo napisati taj neki rad, naučni rad odatle. I zato sam ostala par mjeseci na fakultetu, baš kao što ti sad reče, kao research assistant, sa ciljem pisanja tog rada, ovaj koji smo... rekoh malo pre, objavili. I to je isto jedna stvar koja bih mogla reći da je možda odgovor na jedno od tvojih prethodnih pitanja, koja razlika između fakulteta, recimo ETF-a i ETH. Možda tako neke mogućnosti koje se možda više u nekoj većoj meri daju studentima da se kroz takve neke prilike bave naukom. Naravno, ponovo, to postoji takođe i na samom ETF-u, ali možda... eto, ne u toj meri i možda ne toliko mnogo kao što postoji na nekim drugim fakultetima. A da li bi odlazak u inostranstvo, bilo to na osnovne studije ili master studije kasnije, da li je to nešto što bi ti preporučila ljudima inače i trenutnim učenicima MGA? Apsolutno, da. Ponovo vraćam se na nešto što sam, ja mislim, rekla već nekoliko puta, to je sticanje raznih iskustava. Prosto... kako bih rekla, izlazite iz svog nekog babla, ajde tako se izrazim, ako studirate u inostranstvu, ako pokušate nešto novo čime se ranije niste bavili, to ne mora nužno bude studiranje u inostranstvu, može bude, pa recimo, ovo moj master je bio kombinacija politike čime se ja nikada ranije nisam bavila, tako nečim. Tako da sve te stvari vam prosto doprinose da naučite o raznim nekim novim stvarima, poznate neke nove ljude, nove kulture i apsolutno velika preporuka da se tako nešto uradim. Opet, ne mora samo kroz studiranje, može i kroz prakse, ali velika preporuka.
Hvala ti. A još od detinjstva ti si se bavila raznim stvarima. Možemo slobodno reći da si bila svestrana. Tu su negde i ples i slikanje i svime time se ti baviš i dan danas. Pa kako uspevaš sve to da postižeš i kako to zapravo izgleda? To je dobro pitanje. Ja bih rekla u periodu kada sam bila mlađa, znači neka osnovna srednja škola, ponovo se vraćam, podrška roditelja je izuzetno bitna. Oni su možda eto već u tom nekom periodu kad sam bila u osnovnoj školi primetili da me interesuje razne stvari i ja sam oduvek imala ogromnu podršku od njih. Tako da to je prva stvar, ja bih rekla, kada ste mlađi. Sada, ja kao što rekao, kao što ti reče, bavim se plesom, išli smo nedavno na neka takmičenja i povremeno slikam, ne bih baš rekla da sam dobra u tome, ali eto, trudim se. To nije nešto mnogo, ja, to je možda jednom, dva put mesečno, da kažemo, ali takve neke stvari meni lično dosta znače da prosto izađete iz neke, prosto time možete izaći iz neke svakodnevne rutine i probati nešto novo i malo se osvežiti na taj način i onda se vratiti nazad na posao ili već čime se bavite. Pa, na primer, i ova sekcija MGTV-a jeste van nastavna aktivnost kojim se učenici naše škole bave. Kako ti gledaš na to? Da li misliš da je to nešto što kasnije može pomoći u sticanju nekih veština i da li bivšim učenicima poput tebe znači da vide šta se dešava u školi trenutno? Ja obožavam MGTV. Moram priznati, ne gledam baš svaku emisiju, ali sam odgledala, kao što rekoh, sa Petrom Veličkovićem i sa raznim nekim drugim ljudima koje poznajem i sa nekim nastavnicima i sa nekim ljudima koje ne poznajem. I jako cenim ovo što vi ovde radite. I moram priznati, malo sam ljubomorna što to nije postalo kad sam ja bila u školi i nedavno sam baš razgovarala sa jednim drugom koji je bio sa mnom u školi kada sam ja bila ovde i on je isto to rekao, da bi on isto voleo da je to imao kad je on bio u školi. Sad, zašto mislim da je bitno ovo što vi ovde radite? Upravo zbog te neke svestranosti što ti kažeš. I upravo zbog sticanja novih iskustava i zbog upoznanja novih ljudi. Ja sad ne mogu pričam o tvoje ime, ali ja mogu da pretpostavim da ti sama koja si radila intervjue sa raznim nekim ljudima koji su bili bivši učenici, bave se sad raznim stvarima. Ja bih rekla da ja da sam imala taj, to iskustvo da u školi, dok sam bila u školi, razgovaram sa bivšim učenicima jedan na jedan i vidim čime se one bave, da bi to meni otvorilo razna neka vrata i razjasnilo čime ja mogu da se bavim u budućnosti. Tako da, ja jako cenim ovo što vi ovde radite i samo nastavite. Hvala ti puno. I nakon svega toga, čime se ti danas baviš? Čime se ja danas bavim? Ja sam sada, možda ovako je jedan rogobatan naziv, na engleskom je Forward Deployed Software Engineer u kompaniji koja se zove Palantir. Ja sam u Palantiru radila dve prakse u toku svojih studija, osnovnih studija. I sad, šta zapravo to znači Forward Deploy Software Engineer? Pa možemo reći da, recimo, ovako, jednostavno za objasniti, da u kompaniji postoje neke dve vrste inženjera. Jedni su te neki obični, da kažemo, softverski inženjeri koji razvijaju proizvod, a drugi su ovi koji sam ja, Forward Deployed, koji adaptiraju proizvod za razne klijente. Tako da, eto, time se bavim. Jako mi je zanimljivo za sada. Pozicija je dosta tehnička, ali imate komponente koje se meni jako dopada, to je interakcija sa ljudima i prosto razumevanje problema koje klijenti imaju i kako možemo da im pomognemo. A pošto si se ti bavila raznim stvarima i pre samog zapošljenja, znači tu su bile i prakse i neke stvari koje si ti samo inicijativno radila, koliko ti je sve to značilo danas u nekom profesionalnom, karijernom smislu i da li misliš da posebno, pošto se sada svet jako brzo menja i nove tehnologije stalno izlaze, koliko je bitno da negde budeš u toku sa svim tim? Jako bitno pitanje. Mislim da si u pravu, da je bitno biti u toku i to prvenstveno iz mog ugla znači razvijati kritičko mišljenje, pogotovo u skladu sa tim što i sama kažeš da se svet brzo menja. To prosto znači razumevanje stvari, recimo evo, iz tehničkih nauka, iz računarstva, kako sistemi zapravo funkcionišu, jedan ponovo možda savjet za učenike matematičke gimnazije, koje bih voljela da sam ja dobila kada sam bila ovde.
Zato što alate lako naučite, ali kritičko razmišljanje se može naučiti, ali je možda malo, malo teže, ali je jako bitno. I to ponovo ne znači samo učiti računarstvo, samo učiti matematiku, to znači naravno učiti te oblasti, ali takođe učiti razne neke stvari oko toga, kao što malo prepomenuh ne znam, moj master koji je imao i primese politike i ovu konferenciju koju sam pomenula za humanitarni rad, gde prosto sklapate jednu puzlu raznih nekih stvari koje se trenutno dešavaju u svetu, recimo iz tehničkih nauka, ali sklopivši tu puzlu razvijete svoje kritičko razmišljanje. Tako da da, bitno je to, ali sve u skladu razvijenja tog razmišljanja. A koji su tvoji neki planovi za budućnost? To je teško pitanje. Moji trenutni planovi, trenutno sam srećan tu gde jesam, na svom poslu i sa tim nekim hobijima kojima smo malo prerazmišljali, razgovarali. Tako da da, trenutnih planova nema nekih konkretnih, više sve u smislu biti srećan tu gde jesam. I za sam kraj, šta je to nešto što bi ti poručila trenutnim učenicima matematičke gimnazije, nešto što bi ti voljela da je možda tebi neko rekao kada si ti bila u našim godinama? Ja mislim da bi to prvenstveno bilo negujte svoju svestranost. Iskreno mislim da je to jako bitno, pogotovo, kao što malo pre sama kažeš, u ovom svetu koji se jako brzo menja. To može biti neki hobi, to može biti neka oblast studiranje neke oblasti koje nije nužno možda ono samo tehnički. To može biti čitanje stvari na Redditu, to može biti učenje filozofije. Ali ja mislim da je to jako bitno, negovanje svestranosti, šta god svestranost za tebe lično ili za bilo koga lično značilo. Hvala ti puno, zaista sigurna sam da će i tvoje iskustva i saveti pomoći učenicima koji su trenutno u matematičkoj, a svakako i onim budućim. A vama, dragi gledaoci, hvala što ste ostali sa nama do samog kraja. Ukoliko vam se ovaj video dopao, obavezno ga lajkujte i zapratite naš kanal kako biste ostali u toku sa svime što radimo. Hvala vam!